Evo nas u nastavku jutarnjeg programa. Sada razgovaramo o jednoj veoma ozbiljnoj temi, kako za nas, tako i za našu zemlju. Reč je o zdravoj ishrani, ali i strategiji naše države. Naime, neki proizvođači biohrane se deklarišu kao proizvođači zdrave hrane, ali njihovi proizvodi i nisu baš potpuno zdravi. A drugi problem je u tome što država zaista ulaže u nauku, međutim, svi pronalasci nisu prilagođeni potrebama naše zemlje, već odlaze u inostranstvo, pa se postavlja pitanje kome zapravo građani plaćaju porez, Srbiji ili nekim drugim zemljama. O tome, naravno, razgovaramo sa magistrom hemije Borisom Mandićem sa Hemijskog fakulteta koji se bavi naučno-istraživačkim radom, ali i radom sa studentima. Dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro. Hajde da ostanemo na ovom prvom problemu, a to je zdrava hrana. Koliko mi uopšte jedemo zdravu hranu i kako možemo da je prepoznamo? To koliko jedemo, vjerojatno individualno. Neko jede više, neko manje. Obično je vezano i koliko ima novca. Koliko je ima uopšte kod nas? Zdrava hrana. Ja stvarno statistički to ne mogu kažem koliko ima, ali da je prepoznate na prvi pogled jako teško. Znači, to bi moralo postoji niz nekih hemijskih analiza kroz koji bi utvrdili da li je nešto zaista... Znači, moramo da verujemo proizvođaču, na reč. Pa ili proizvođaču ili ako postoji sistem koji će da kontroliše proizvođača. Obično kažu da povrće ili voće koje je tretirano pesticidima je lepo. I to je objašnjenje. Jeste za fotografiju. Pravilnog oblika. Da. I jarkih boja. Pa jeste ono, mislim, definitivno sve te hemijske supstance služe da zaštite, da kažemo, biljku od mikroorganizama ili nekih drugih štetnih, ono što bi nju ugrozilo. Ali s druge strane, ono ostaje u biljci i ulazi u naš metabolizam. Sad tu ima ono, šta se dešava sa tim supstancama kad ulaze u metabolizam. Jer s jedne strane, mi smo koliko generacija i generacija iza nas je jelo te prirodne proizvode bez tih pesticida. A sada kada neke hiljade jedinjenja ulaze u naš metabolizam jednostavno nije priviknut na sva ta nova jedinjenja. I metabolizam je super stvar i on vrlo jednostavno funkcioniše. On uzima ono što nam treba, znači da gradi nas kakve jesmo, a s druge strane izbacuje ono što mu ne treba. Međutim, sada kada milioni novih jedinjenja se pojavljaju, on se ponekad zbuni, pa od onoga što je štetno pomisli da mu treba i onda pravi štetu. I onda se dobija i rak i sve ono što ne želimo da dobijemo. A da li je istina da se neki proizvođači deklarišu kao da proizvode zdravu hranu, a to zapravo i nije istina? Nije samo vezano za zdravu hranu i šire. Ili kozmetiku? I kozmetika i da kažemo neki čajevi ili prirodni preparati. Jednostavno se naziva mi pravimo to i to, da se ne govorimo imena. To služi za to i sve je prirodno, a u suštini oni dodaju supstance koje su hemijske, odnosno čak nekad i supstance koje su zabranjene zakonom da se koriste. A kako je to moguće? Vi ste vršili istraživanja. Ponekad se desi to u analizama grupa kojoj pripadam radi, baš to. Znači da nešto se zove prirodni proizvod u stvari ima supstance koje nisu prirodne, često i zabranjene. Moguće je zato što je jako teško postaviti standarde kontrole kvaliteta. Jer ko sad očekuje, recimo, da u ovom hlebu ima heroina? Kad bi stavio neku heroin, ljudi bi se navukli baš na taj hleb. Ali ko sad to očekuje? Kad bi sada radili analizu hleba na sva moguće jedinjenja štetna, to kilo hleba bi koštalo jako puno. Da. A vi ste i vršili istraživanje na fakultetu i gde su se neke stvari izašle na video da su se pokazale da su štetne. Jeste. To je rađeno, do sada je bilo više puta da se desi da u proizvod koji se vodi kao prirodan ili kao, da kažemo, zdrav, dodaju supstance koje su zabranjene, ako me to pitate. A šta se onda dešava s tim proizvodom? Je se povlači iz prodaje, se kažnjavaju proizvođači? Onda izađe u javnost obično i onda se jako brzo taj proizvod povuče i vrati se, da kažemo, bez tih jedinjenja. Da, to je otprilike. Ali ja nisam čuo da su bile neke zakonske posledice ili da je reagovano s nekog većeg nivoa. Znači samo se onako, kako bi popularno rekli, zataška. Tako je. A kratkog smo pamćenja, hvala Bogu. Da, kratkog smo pamćenja. A evo teme za sve novinare u Srbiji, pa nek se istražuje malo da se vidi koji su to proizvodi. Još jedan, ajde da tako kažemo, problem u Srbiji, a to je problem naučno-istraživačkog rada. Imamo mnogo pronalazaka, ljudi su ekstremno talentovani, to ste mi rekli, međutim, ti pronalasci nisu upotrebljivi kod nas.
I završena Ja- je O čemu se tu radi? Ja ne bih rekao da je problem istraživačkog rada. Naučno-istraživački rad nema problem. Da, Imamo nego- problem šta nego ćemo s tim. strateg. Da, to sam Pa, rekao, da. a ovo sad govorim kao ja, kao Boris Mandić. Znači, ja već 10 godina radim, ali i jako puno ljudi koje poznajem, koji se bave sličnim stvarima, koji ja isto suočavam sam isto stvari. Jer ljudi koje ja poznajem u nauci, bez obzira da li je hemično neko drugo, zaista ima sjajnih ljudi koji imaju sjajne rezultate. Ali većina tih rezultata završi u nekom naučnom radu od koga Srbija zaista nema nikakve koristi. Istraživačka grupa koju ja pripadam vrlo često je dolazila do nekih, da kažemo, novih jedinjenja koje su pronađene u biljkama koji imaju veće aktivnosti nego lekovi koji se koriste. Ali to se opet objavi u nekom radu i tu se staje. I sad ako se postavi pitanje što se staje, onda nam uvijek kažu nema se para za istraživanje, skupo je to, treba lek formirati i tako dalje. Ali ono što s druge strane, jednostavno pravila igre, da kažemo, u finansiranju naučnih projekata su takva, koje propisuje ministarstvo od kad ja radim su takvi. Znači, vas na neki način, ne mogu kažem tera i od toga vam zavisi finansiranje, da se objavljuje u časopisima koji su, da kažemo, svetski. I to je super, jer smo onda u vrhu nauke. Ali, s druge strane, ti svetski časopisi, najcitiraniji, oni su časopisi koji su pokrenuli neke druge zemlje za potrebe svoje industrije. I onda mi kad objavljamo praktično, znači rudar neki u Srbiji plati porez, od tog poreza ja dobijem platu, dobijem pare za istraživanje i ljudi koji rade sa mnom i mi objavimo taj rezultat, od tog rezultata koristi ima Amerika ili Nemačka. Onda oni naprave proizvod pa ga opet taj rudar kupi. I tu nešto meni nije baš Postavlja se pitanje gde ide novac iz budžeta od poreza koji mi plaćamo i to bi trebalo da ide upravo. Samo smo uspeli da zagrebemo ovu temu. Nažalost, nemamo više vremena, ali u svakom slučaju pozabavit ćemo se ovim u nekoj od narednih emisija malo dublje. Da, hajde da organizujemo još neki put gostovanje, pa da još detaljnije, ako se slažete, ispričamo o ovoj temi. Hvala vam na gostovanju u jutarnjem programu. Da. Gledamo najvažnije vijesti, onda prelazimo na muziku. Muzika leči srce, naučno je dokazano i to od strane naših doktora. Zato ostanite uz nas.